Tamen Kovski, to imate neke donatke u toči. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo odbornici iz Skupštine grada Beograda, moje ime je Milica Đurđević-Stamenkovski i kao nosilac izborne liste Srpske stranke Zavetnici, danas sam ovde da odam priznanje ovom domu, da prisustvujem prvoj sednici, nakon koje ću se povući i dopustiti narednom na listi da učestvuje u daljim diskusijama. O tome želim da vas obavestim samo iz razloga što smatram da svi mi moramo da imamo svest gde se nalazimo, a možda je bolje bilo da tog prenosa televizijskog i nema, jer jedino što građani mogu da kažu dok gledaju ovaj televizijski prenos jeste ona čuvena replika iz filma "Ko je nas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti" i verovatno će reći "žao mi je što ste naši odbornici, a ne naših neprijatelja". Sve vas zaista pozivam da se dozovemo savesti, da se dozovemo sebi i da konačno počnemo da se ponašamo kao jedno demokratsko i uređeno društvo. Znam da je Srpska napredna stranka u proteklom periodu naučila da skupštine kako grada, tako i nacionalnog parlamenta izgledaju kao sednice glavnog odbora. Morate da prihvatite prisustvo opozicije, morate da prihvatite kritiku na dostojanstven način, da je saslušate i da je a priori ne odbacujete. A ono na što se mi obavezujemo kao odgovorni i ozbiljni ljudi jeste da ćemo na isti takav način saslušati i vaše predloge i nećemo ih unapred ignorisati i osuđivati samo zbog toga što oni dolaze iz krugova vladajućih struktura. Srpska stranka Zavetnici će biti konstruktivna opozicija. Konstruktivna u onim pitanjima i odlukama koje se tiču sudbine našeg grada Beograda i uopšte rešavanja svih gorućih problema o kojima je malo čas bilo reči, iako mislim da danas ova sednica nije ni vreme ni mesto da iznosimo naše političke agende i da konkretizujemo naše političke programe. Bez namere da zadirem u personalno rešenje koje je danas izneto za predsednika Skupštine grada, bez potrebe da ukazujem na eventualne i vrline i mane, ne radi se ovde uopšte o personalnom rešenju, radi se o jednoj političkoj agendi i političkom kontinuitetu. Za koga god danas budemo glasali na mesto predsednika Skupštine grada, ovim gradom upravljaće kao i do sada gospodin Goran Vesić. Javno ili tajno, on je taj koji rukovodi budžetom grada Beograda, svim tenderima, upošljavanjima i svim onim što se tiče sudbine grada Beograda. Ali mi kao opozicione političke grupacije moramo da nastojimo da finansije Beograda, budžet grada Beograda i sve ono što se bude odvijalo u gradu Beogradu učinimo transparentnim, dostupnim i otvorenim za javnost. Da nikada se više ne desi da jedan čovek bude sinonim za čitav jedan grad i da jedan čovek bude sinonim za čitavu jednu državu. Svi mi ovde danas smo glasnogovornici Beograđana, našeg naroda i dužni smo da opravdamo njihovo poverenje. Ja vas zaista sve pozivam, bez obzira na naše političke razlike, da ne napuštamo salu. Narod za nas nije glasao da bismo iz ove sale odlazili, već da bismo se ovde grčevito borili za rešavanje svih gorućih pitanja, a zaista ih je sijast. Ostanimo ovde, a mislim da je sasvim dovoljno da kažemo da nećemo pristupiti glasanju i to jeste odluka naše odborničke grupe. Srpska stranka Zavetnici danas neće pristupiti glasanju i kao jedno od tema za buduće sednice kandidujemo promenu te prakse da je tajnost karakter ovog glasanja, jer smatramo da nema razloga više da se krijemo, da je danas prilika da maske padnu, da pogledamo jedni druge u oči i mi to spremno radimo gledajući u oči i one koji su govorili o tome da će Srpska stranka Zavetnici praviti nekakve saveze sa Đilasom, ali i one koji su govorili da će Srpska stranka Zavetnici biti nekakva štaka Srpskoj naprednoj stranci. Mi nismo ničija štaka i ničija produžena ruka, mi smo ruka pravde građana Srbije i građana Beograda. To smo bili, to ćemo i ostati, a oni koji su jedni druge nazivali tajkunima i lopovima, pa tri dana kasnije dogovarali o sudbini Beograda, neka se zapitaju malo
ko je njima dao pravo da drže monopol nad srpskom političkom scenom i ko im je dao mandat da razgovaraju o budućnosti novih beogradskih izbora. Koristim priliku na kraju da iniciram zajednički sastanak svih političkih činioca u gradu Beogradu i svih političkih stranaka na kojima ćemo se dogovoriti o eventualnim novim beogradskim izborima, kako se ne bi desilo da gospodin Dragan Đilas i Aleksandar Vučić to čine u ime svih nas. Hvala vam.